izuzetno mi je zadovoljstvo da večeras po treći put pozdravim u našoj sredini Biljanu Vuković, koja je završila Fakultet likovnih umetnosti u Beogradu, predavala je na Fakultetu likovnih umetnosti Oce grafike, ima iza sebe zaista jednu impresivnu i bogatu likovnu karijeru, izlagala je na više od 60 samostalnih izložbi, naravno i kolektivno. Za nas je bitno da se uvijek odazivala kao Piroćanka, da učestvuje na majskim izložbama umetnika Piroćanaca, što je nama posebno drago. I verovatno taj spoj Pirota i Beograda, ali je dosta vezana bila za naš kraj, što je ona verovatno u svojim izjavama već i naglasila. Ona je tu iz ovog kraja, strogog centra grada, posećivala je Pirot i upravo njene grafike koje sada možemo da vidimo pred nama su dobrim delom iz Pirota i okoline. Dakle, Basara, Vidlić, Jerma, sve ono što je nju inspirisalo, pre svega predelo, u jednoj vrlo karakterističnoj tehnici akvatinte koja ima svoj kolorit i zaista je prepoznatljiva po svojoj tehnici rada. Čini mi se da bismo je prepoznali među velikim brojem grafičara, ali je isto tako i predsjednik Međunarodnog grafičkog trijenala, organizator izuzetnih izložbi u oblasti grafike. Ja ne znam šta bih više mogla da dodam u to, koliko je sve to impresivno i bogato i koliko toga stoji iza ove skromne žene pored mene, koja ne želi da potencira tu svoju veličinu u likovnom svetu, ali mi ćemo znati to da cenimo. Ja sam pripremila nešto da pričam o njoj, ali ja mislim da će da same slike i grafike dosta govore o svemu tome, ali ću ispotencirati ono što je najvažnije i zbog čega smo se i najviše okupili, a to je koliko je Biljana učinila našem gradu, našoj sredini. Ona je celokupnu ovu svoju izložbu poklonila galeriji, poklonila je gradu kao jedan legat. Mi imamo već 8 legata pirotskih stvaralaca, ovo je znači 9. legat galeriji i mi ćemo znati to da cenimo. Znači, celokupna izložba, mi smo još onako pod impresijom da li je moguće da dobijemo u jednom momentu 55 grafika. To je zaista velika radost i sreće, kažem, pre svega za galeriju, ali i za grad u celini. I mi ćemo ovom prilikom potpisati ugovor o poklonu, kao što uvek radimo, ali, kažem, o tome ćemo još mnogo toga pričati. Ja ću zamoliti Biljanu da... Za autogram. Za autogram, tako je. Mi smo napravili ovaj ugovor o poklonu. Evo, sa velikim zadovoljstvom. Svakako čuvati u našoj galeriji, to je za nas trag ili jedna istorija i svi ćemo uživati narednih 20-ak dana u ovoj izložbi, a iza toga svakako će se ove slike i grafike pojavljivati na nekim kolektivnim samostalnim izložbama, one će živjeti svakako. Hvala vam na pažnji, hvala Biljani od srca. Hvala.